Saradnja vlade Srpske i Evropske banke za obnovu i razvoj je uspješna, a u narednom periodu biće definisani prioriteti i obezbeđena podrška strateški važnim projektima. Zaključeno je na sastanku premijerke Željke Cvijanović sa predstavnicima banke. Evropska banka tokom prošle godine u BiH uložila je 200 miliona evra. Kumulativno, to znači da smo u Bosnu i Hercegovinu uložili više od 2 milijarde evra. Ovi projekti ukupno su vrijedni više od 4,5 milijarde evra.